čovek, Nena Miljanović. Reci mi kakav je tvoj Bog. Reći ću kakav si ti, čoveče. Ako si svetlost, i tvoj Bog je svetlost. Smješiti se bezazlen kao dete, milostiv kao mati, siguran kao otac tvoj. Ljubav bez nadoknade, vera bez žrtve, načinom ljubavi do načina čoveka. Ali, ako si svoga Boga raspeo, ako si ga morao ubiti da bi ga mogao voleti, ako si takav bio Bogu, kakav si sebi? Kakav si meni? Odgovori mi. Reci mi u šta veruješ. Reci mi šta je za tebe Bog. Reći ću ti šta si ti za Boga. Za ljude, za sebe. Ono si što osjećaš, ne ono što govoriš. Čovek si koliko si ljubav. Koliko daješ od dobra, koliko ne uzimaš od zla i za zlo. Čovek si koliko si ljubav. Bog si koliko si čovek.